veselo, veselo, nech sad je sve. Aj svi, dignimo čaše sad svi. Evo, malo ćemo baciti ribe i takozvanih rakova na gradele. To je škampi, malo kozica. Počet ćemo sa šampirima, uvatili smo dva manja, njih ćemo lipo ispeći i poisti. Šampijer, kovač, San Pietro, natalijanski, to je jedno te isto. Čisti se, šampijer se čisti, ono, normalno, izvadu se branče i drobi, to je to, ništa više. Priprema najjednostavnije, posoliti, pouljiti i ništa drugo. Znači, nikakvih začina, drugih ništa, ništa specijalno. Imamo mola, on je malo, kako bi se izrazio, specifičan za pec, zato što je malo je meckava riba, treba ono poseban tretman za njega. Znači, na ledenije gradele i ne smije biti mokar niti malo, jer se onda zalipi kada si ljepilo stavlja, zalipi se i raspade se ono. On je sam po sebi je riba za lešo najbolja, a i pečenje izvanredan, samo ga treba znati ispeći ono. Stipe peka gradele, to je njegov posao na brodu, navodno njegov posao, to on radi, zato je on zadužen i to je to. Razlika između škampe i kozice, škamp je malo, ima malo mekše meso, ali ukusnije i kvalitetnije nego od kozice, ali ajde, to je tu, nema tu, jeli, jedno i drugo je okej, ono. Samo ipak je škamp, ono, stepenicu više. Ako se škamp pripeče, malo više ga uvati žerava, onda se on osuši unutra i oni njegovi sokovi izađu vanka i to više nije to. Znači, mi ćemo njega samo dva puta okreniti, malo da se stepli i to je to. Nek sve veselo, nek sad je sve. Evo, nakon cijelog radnog dana, moje jelo je gotovo, idemo se počastiti. Bog. U kući kraj kuće ove, sretno vam bilo sve. U kući blago svom, iz kuće svako zlo. Brodove punili vina, ne kupili, rodilo, plodilo, jalovo ne bilo. Mi sada ni nikad. Brodove punili vina. Među dvije dobre stvari, rižota i pečenog škampa, a ne znam, možda, izabra bi možda pečeni škamp, ipak veliki, ono, to je, to je ovaj, pa izabra bi pečenog škampa, sigurno. Mada je jedno i drugo dobro i ne znam, ja, moji su ukusi takvi da ovaj, jednostavno sva riba dobra, sva mora biti friška. To je.